Vi ovdje živite. Kako je? Svakodnevno ste ovdje pored reke koja je nekada predstavljala ozbiljan problem. Da. E, kako sada ocenjujete sve ovo kada se radi? Sad ocenjujem, čoveče, pa ovo je, nema leće u Srbiji. Znači od Srbije. Da li ćemo, je naj. Da li ćemo biti lepši kej od ovo koji sad imamo na Nišavi? Kako da nemo, kaka Nišava, bre, čoveče. Ovo je lepše. Znači 100% je mnogo lepše. Sem toga što je lepo, ono što je važno i bezbedno je sada. Jeste. I bezbedno i nema ni zmije ni krokodila, pošteno rečeno. A neće biti ni onih voda koje su mogle da ugrože kuću? Jok, neće, vala, neće. Mnogo su ugrozili, sad nema. Sad mnogo lepo, meni se sviđa. Letim, mogu da izvadim stolicu ovdje, da sednem lepo, da uživam. Kao čovjek. A ribe ima, brate, ovakve velike, pošteno. Zaista? Ja, časno. Koje vrste riba? A? Koliko hoćeš? Koje su vrste? Iz Nišave dolaze ovdje i tu se ulivaju i od ozgova... To znači da je čista voda? Da, čista voda, čista. E, sada je na svima nama da čuvamo tu čistu vodu, jel tako, da ne bacamo, nego da negujemo ovo što tako, sada nam gradi. Treba. Ja sam to odavno rekao, pre 10 godina, ali niko mene nije slušao. Ja čistim stalno ono džubrište, ali od ozgu dolazi ono, da mi izvinete. Eto poruke njima da i oni budu kao vi. Tako je. Svašta bacaju, šašanje, ono šaške, ono što kažu, svašta. A ovdje nema, kod nas nema, možda ima neka kesa, dve, bože moj. A to se čisti.